Evo su tri Pepsija. Materino, nećemo niko baciti. Ovo su, to su moje tri Pepsija. Preskupa je bila. Što biste uzeli? Si rekao mi imamo džak, ali tako? Da. 7 kila? Da. 5 kila su dane i ovaj uzeli. Da. Ne, to nije naše, bre. To nije naše. Ovo odvajaš njima sad. Kome, ne znam kome. 4, 6, 7. Čekaj, ti sad odvajaš jedno njima, jedno nama. Odvajam pomalo da bi znao prilike. I mi smo imali pašteta 12. 2, 4, 5. Izdeli, tu i malo jetrenu stavi neko nama. Ima, imamo, imamo. 6, 7. Gde su sokovi naši? Nisi dono. Tri Pepsija dono, bre, evo na računu, tri Pepsija sam dono. Nisi ovde dono, znači neko ti drugi uzme. Ne možu, gledaj, od tih žvake... Ne možu da mi uzme, ja sam dao vamo Pepsi, ja sam dao prvo ruke. Pepsi. Prvo sam vam dao ruke, nisam lud. Aj sad dajte mi spiska, ne znam šta je. Vrate, meni Pepsi nisi dao ruku. Evo su tri Pepsija. Materino, nećemo niko baciti.